Evo me, di gori. Pardon? Evo gine. Hej! Slušaj, tija sam... Ispriča se za ono. Danas, znaš šta je bilo? Nije to bilo lipo i znam da sam povrijedio nekog do koga mi stalo. Jesi još tu? Još sam tu te. Zna sam. Tija bi se nekako iskupt. Možda ti kupim sok. A more. Aj, šta te lipa vidit. Onda, o čem se radi, kume? Mislio sam, pošto više nismo ljuti neprijatelji, da možda počnemo sve iz početka. More. A more, bilo bi im baš drago. Danas mi je bilo puno lipo s tobom, prijatelju. Znam da ti mogu virovat 100% i u tome guštan. Hvala ti, Eugene. Znaš, to mi puno znači. I da bi ti to dokaza, ja bi ti dao ovi poklon. Ne treba, kaki poklon? Ne, hoć da ovo uzmeš. To je moja tajna formula. A ne mogu virovat da si ti pomislija. A sad su stvari drugčije. Ozbiljno. To bi mi puno značilo. Ti tu ozbiljno. Eugene, vid, ako sad uzmem ovu formulu od tebe, uvijek će postojat trunka sumnje. Ma daj, uzmi. Jes siguran? A šte je život lip, kume? Lip je, kume, nego da je lip. To, bebe! Iman je! To je to! Gotovo! Iman je! Moj pakleni, izuzetno završen plan je upalija! Treba sam posta političara! Šipa, kume! Al s ti misle da ja te da formulu? Koliko god ti mrsja, ja još bolje mog mrst! Joj da on mi mrsja!